Dobar dan, dobro nam došli u još jednu emisiju Praktična žena. Ja znam da će biti posebna i zaista divna. Nama budi emocije jer nam u goste dolaze nakon 4 godine njih dvoje. Tata i čerka. On je poznati automobilista, a ona je tada bila mala devojčica. Sad ima 11 godina. I što se promenilo? Ja mislim da gostuje sada više po televizijama nego njen tata. Nije automobilista, ali je nešto umetnosti. Vidjet ćete o čemu se radi. Sa nama su Nemanja Milovanović i Maša. Drugari! Dobro mi došla mala Mašu koja je sada velika. Da. Da, gde si druže? Jesi dobro. Ja dobro, ne tako dobro kao vi. E, 4 godine, to smo konstatovali prošlo. Nemanja se šali, tamo sam spremao novi recept. Trebalo mi je vremena da napravim novi recept, zato tako da zato vidimo se ponovo za 4 godine. A toliko mu treba da spremi recept. A pravio sam onda piramidu, sad ćeš? Jeste, da. I si ikada posla pravio kod kuće ženi? Pa, ne smijem da pravim, onda ne mogu da izađem iz kuće, ne da žena posla. Pa zato ti ne praviš, inače bi. Mašo, pa ti si bila ovoljička. Mala. I si gledala taj snimak nekada? Jesam. Pogledajmo sad zajedno. Zdravo, Nemanja, dobro mi došao. Zdravo, bolje Maša. Čekaj, prvo da te pitam, kako ti zoveš? Maša. Mašo, pa ti imaš 6 godina, ja sam čula. Šta je ovo meni Maša donela? O, nešto patino. Eto, to je bila Maša ovako, to je zubić palio još uvijek. A kakva devojka je izrasla sad? Čekaj, jesi ti manekenka? Ne. Jesi glumica? Ne. Jesi... Ljudi, šta može još da bude? Pevačica? Pevačica? Ja se vama šalim, znam da jesi i to popularna, da znate, postala jako i zapažena. Jer sad, ne znam, izvini tata, ali ja moram prvo ćerku. Naravno. Tako ti je došlo vreme. Pa dobro, deca su na prvom mestu uvijek, tako da nema problema. Postala glavni gost, šta da radimo. Tako je, tako je. Ja sam čula da si ti osvojila razne nagrade. Jesam. Gde, šta, kako? U Makedoniji, u Mađarskoj, u Dubaju. Bila sam pre nekoliko dana u Dubaju i osvojila sam Grand Prix. Grand Prix u Dubaju? Evo ja. Isto želim da vam dam ovo od mene moj mali znak pažnje. Od tebe znak pažnje. Pazi, prošli put je bilo nešto tatino majica, a sada njeno da se zna. Puteva ima 300 da se ode iz detinjstva, a samo se retki sete da ostanu večno dete. Pa baš je lepo. Maša Milo Official. Jel' tako se zoveš i na Instagramu i na YouTube-u i na TikToku? Maša Milo Official, jel' tako? Pa baš ti hvala. E, ovo ću privezak da stavim na ključeve da nosim. Može. A ovo može na frižider posle hrane. To. Drugari, hoćemo sad u kuhinje pa ćemo tamo o svemu. Naravno, može. Ovaj Dubai Grand Prix me posebno zanima. Nemanjino omiljeno mesto kuhinje. Jeste. I prošli put sam se ovde šalio i sad ću, ali sad imam pomoćnika. Sad ti je prošli lakše. Put je više gledala, sad će da bude Maša tu glavna uz mene. Da. Kobajagi deca imaju prednost u stvari. Da. Šta ćete nam praviti? Evo ovako, pa spremio sam mnogo teška jela. Ovo teško ko može da spremi, ali dobro. Ali ajde. U pitanju su prvo jelo je štapići, koji su rolovani sa sirom, paprikom i slaninom. To je teško, nemojte praviti kod kuće, mnogo je komplikovano. Da. I drugo jelo, da kažemo, krompir sa jajima i malo slanice i sirom. Ali vidim da su neobično zapečeni kao korpicama. Tako je. To su neke fore. Pa da, pa morali smo da učimo, mama rekla da mora se kuva. Čekaj, što mama nije ovde? Pa šta ću, ja sam kuvar u kući, pa zato. Pa zato, ja. Šali se, da. E, ajde, da hoćemo da od ovoga da krenemo. Možemo. Ja moram da priznam da sam malo tamo u backstage-u jedan čapnula i da mi se mnogo dopao. Ovo se sve šale. Evo, Maša i ja ćemo zajedno, znači... Hajde. Ovo određujete sami koliko čega ide, koliko je ko gladan. Tako da nema gramaže. Evo, Mašo, tebi jedan, evo ja ću jedan. Znači, ovako uzmemo.
Obmotamo, mogu ja da probam? Da, može, urolamo jedan sir. Ajde. Ovo sad će s paprikom da ide malo teže, ali dobro. Znači na gornji deo, to nam budu kao onako lizalica, ali ove slane. Tako je, samo slana. Pa paprika. Obmotamo. Tako je. Pa preko slaninica. Jeste, pa jedan kruh slanice, ali slaninu onako malo jače da to pridrži. Ako pukne, onda zamenite štapić i to je to. I to je to, okej. Evo, dok mi ovo sad radimo, mogu da vas propitujem ja? Može, naravno. Mene prvo zanima, Mašo, sve te nagrade, a naročito Dubaj. Kako si ti do tamo dospela uopšte? Pukao ti je štapić. Pukao je štapić, ali ja neću menjati. Pa, mene je neko zvao. Dobro. I ja sam jako želela da odem u Dubaj. Pa onda išla sam sa tatom i tamo sam se jako lepo zabavila. Tako da, baš mi je drago da sam otišla u Dubaj i da sam videla taj grad. Pomoći ću ja, Maša, inače za godinu i po dana, u stvari tačnije godinu dana, 25 festivala imala. 25 festivala. Je li ona tamo kad si dobila nagradu? Pogledaj. Da. To je iz Dubaja. Inače, uglavnom su festivali, da kažemo, idemo uživo, a neki su bili i opet je pukao štapić. Zapričao sam se. Zapričao sam se. Bolje mu ide možda. Bili smo, znači, bukvalno na dosta mesta, ali neki festivali su bili i, da kažemo, online. Maša je pobedila, da kažemo, i u Rimu. I u Rimu smo bili gde je isto ostvarila prvo mesto. To su velike konkurencije kada je to međunarodno tako. Jeste, i da kažemo, eto, juče smo i došli, Maša je primila jednu mnogo bitnu nagradu, a to je kao 12 najboljih dodeljena je nagrada od svetske organizacije, WAF Association, i ona je upala u 12 najboljih, da kažemo, na svetu. Na svetu? Tako je. Wow! Tako da tata može da batali autosport. Šalim se. Da i voziš po svetu na festivale, to će ti biti izgleda. Pa šta da radimo? Samo da okrećem đevrek, to je bitno. Jao, dobar si. Jao, dobar si. Ali, eto, uz Mašice svašta dešava. Eto i ja sam, pošto 4 godine nismo bili tu kod tebe, ovi recepti su teški za mene izgleda. I ja sam stvarno dosta rezultata napravio. Sada malo o automobilizmu, pa ćemo se vratiti na pevanje. Samo da kažemo, na koliko se peče ovo uredi? To se peče na 180 stepeni, 10 minuta. To. I posle možete da jedete. Da jedemo. Da. Ti si, ako ne znate, Nemanju, mislim, ovde su žene uglavnom, više te znaju muškarci. Slabo prate autosport sa žene. Nada, ja sam ti prošli put rekla, a i dalje je takva situacija. Moj sin, on ima 13 godina. Jednog dana... Je mu dobra majica sad, ono što smo doneli? Još uvek nije, još uvek je malo veća, ali je čuvamo i dalje. Dobro. Zato što je mršav je jako. Biće novi, pa ćemo doneti nove, nema brehe. Dobro. Ne sumnjam da će biti. Da. Da, baš voli auto. I stalo mi govori, ne mama, formule, ja volim automobile. Da. I ti si to u stvari. Jeste, to je drugačije nešto. Ja sam posle, da kažemo, tvojeg gostovanja, ja sam napravio stvarno zavidne rezultate. Nešto sam samo postao šampion Srbije. 3 godine za redom sam šampion Evrope, centralno-evropske zone. Samo da znate. Hvala. I ono što je meni, da kažemo, bio neki još dodatni cilj, pošto sam 3 puta bio najbolji u centralnoj Evropi, imao sam novi izazov za sebe. Vozio sam zadnju godinu šampionat Hrvatske kao jedan, da kažemo, srpski tim mali, gde sam i tu uzeo titulu i postao šampion i Hrvatske otvorenog šampionata. Tako da pomeram i ja sebi granice. Maša me je preskočila, ona je na svetu. Kad budeš u Dubaju, onda se javi. Pa, bio sam u Dubaju, ali da se kupam sa njom. I to je nešto da početak. Da voziš. Nisam vozio. Ona, ja kažem, znači, ona me je preskočila. Ona je već otišla, da kažemo, pravi neku karijeru svuda po svetu. Ja sam ostao na Evropi, ali dobro, na mladima sve to ostaje. Sve to ostaje. Pazi, ona već u svet, ljudi. Tako je. Kako je to drugačije, odnosno, kad smo mi bili klinici, njima je nekako
ipak omogućeno, naravno moraju da imaju talenat, ali imaju i mogućnosti. Ali dobro, mala li je stvar biti u Evropi, izvini prvi. Ne, ne, velika je stvar, normalno, ali eto, kažem, iako se ja sad dičim svojim rezultatima, ona je nešto novo kod mene, da kažemo, spojili smo muziku i autosport, tako da kada sam ja, kada dođe ovaj zimski neki period, ja sam tada mirujem, ali opet vozim. Ona si lični vozač. Da, ali onda ona donosi i sada je kuća već puna pehara i s jedne i s druge strane, tako da... Kuku majko, a žena onda mora da čisti i da bliže prašinu. Zato ja kuvam, a žena čisti prašinu. Aha, nisi nam dobro zvuči. Da. Pa kako je to divno, u stvari... Ti koji si automobilista i nešto potpuno drugačije pevanje, da koga si nasledila talenat, pošto ti onda ti pevaš ili ne? Pa ja imam osjećaj za muziku, međutim, nikad me to nije privlačilo. Međutim, Maša kad je, eto, još kad je bila manja, ona je pokazala interesovanje za evo, ovo iz moga automobila. To je iz moga automobila. Redak snimak ovo, ovo si inače, ja sam dao namerno da se pokaže ovo premijerno. Trkači svi inače kriju snimak iz automobila, ne znam zašto, ali ja sam počeo da krijem, ne znam nije zašto. Nisi sveća zašto, ali kao tako mora. Da, ali ajde svi, pa i ja. Tako da, to je. A inače, počeo sam o Maši. Maša je još kad je bila mala sa, da kažemo, 4-5 godina, već pevala neke pesmice i već tu pokazala znak da ide u tom muzičkom smeru. Nakon toga smo, eto, dobili iz škole preporuku da dete treba da ide na pevanje. Krenuli smo kod Suzane u Supervoj školu. Oni su se oduševili. Maša je tad počela da peva. Malo po malo, ajde, festivali. Čuj, malo po malo, zadnje dve godine se ovo desilo. Pa dobro, jeste. To je brzo po brzo, a ne malo po malo. Nismo ni supruga, ni ja ni to očekivali. Mi smo otišli, da kažemo, na prvi festival školjkice u Novom Sadu, onako da se ona takmiči, gde je bila druga. I onda smo mi, ajde, kao, ići ćemo na još neki, međutim, ljudi su počeli da nas zovu sami. I, eto, dobio sam bio poziv čak u Italiji, kad je pobedilo Rimu, prišao mi čovek i pozvao me koji je sudeluje u Sanremo za decu. Pozvali su me na razne festivale da budem u Italiji, da ona peva. Međutim, ja nisam mogao zbog mog sporta, ali obećao sam da će možda ove godine biti na nekom od takvih festivala. Zamisli da odiš na Sanremo. Oh, još jedna mala, pa i ne znam šta je tačno. Mislim, znam da zna, ali koliko je nama Sanremo uvek bio. Ali ovako, pošto Maša inače jako voli da kuva. I voli da peva, ja ću da je zamolim da ti otpeva, recimo, eto, po tvom izboru, da li hoćeš domaće ili strano, da ona otpeva neki deo neke pesme. Mogu ja i domaće i strano. I ja sam to upravo htjela da kažem. E, pa eto, može da otpeva šta, ajde, koju god hoćeš prvu. Pa ti, jedna strofa i jedan refren, važi. Ako treba, ja ću ti pomoći. Šalim se, ne sekirajte se. Ajde. Ne verujem ja u kipove, ni takve ko ti tipove. Kad ti jednom srce slome, ne veruješ nikome. Kad ti jednom srce slome, ne verujem ja u kipove, ni takve ko ti. Jednom srce slome, ne veruješ nikome. Kad ti jednom srce slome, ne veruješ nikome. Pritom, ovo je vrlo zahtevna pesma. Jeste, može sad i recimo sad smo u Dubaju, gde je osvojila tu, da kažemo, Grand Prix, najveću nagradu. Pevala je Never Enough.
musical, može i to deo da otpeva, to isto fenomenalno zvuči, pa eto, nek i to otpeva. Hoću, ali to će biti ispred za kraj, to neću sada. Ajde, može to za kraj. Hoću da bude onako kao na pozornici, a ne ovako u kuhinji. Pa dobro, ono u kuhinji peva s tatom, pa kad peram sudove i to. Ne, ali dete je krenulo niš čega, bez pripreme, bez muzike, bez matrice, i to tako zahtevnu pesmu. Stvarno si talentovana. Hvala. Zaista, baš nekako ja bih voljela, evo, da svetska karijera bude tvoja, jer zaslužuješ. Bravo, Zlato, od one male devojčice, vidi. Da, jako volim muziku, stvarno, i ajde, uz muziku, stvarno je i primeran đak, i eto, u ovom prilikom želim da se zahvalim i školi. Da, ima razumevanja. Ona ide u kreativno pero i stvarno i nam izlaze u susret, jer to su ipak i putevi i svašta nešto. Jeste, izostajanje škole. Ali dete koje stvarno ima i petice i bori se u školi da bude ono sve kako treba. Ma bravo! Koliko ste rekli, 11 godina? Da. Okej. Ništa, ja samo gledam za budućnost. Nakon 4 plus 4 plus 4, imam sina koji sad ima 13, pa to ima 4 videom. Tako, eto, čisto. Bojim se da ne zagori ovaj ručak. Evo ga pravi praca, bit će kao Nikola Kojo tamo. Ajmo. Da vidimo šta je tamo. Šta sada pravite? E, sad ovako. Kada tati krenu da dolaze tamo ispred vrata, pa kad napravi gar... Sad pravimo drugi, je li drugi ručak sad? Drugi ručak, nije ručak, nego kao nešto. Ja, ovoliko ni kući, neku vam, ali dobro. Za 4 godine. E, ovako. Imamo, znači, ovaj kalup. Mašo, pomaži, ovo ne znam, mora zovem nekomu pomoć, ajde. Evo ovako, ređamo, znači u kalup ređamo krompiriće. To su ovi iz kesice. Tako je. Tako je, kažu, ne bože, drugi neki da tako je. Ne, ni slučajno, samo nemojte da gulite krompire, ni slučajno je to. Ovo su domaći iz kesice. Pa jesu, šta bi, krompir ko krompir, šta sad? Pa normalno. Sad ovako. Tamo dok spremamo, ja mogu da... Znači idemo prvo dole, napravimo kao postolje, pa onda idemo ufrano, tako je. Šta si rekla, Zlato? Tamo dok reko spremamo, mogu da otpevam. A gde je Nataša? Muči me tu, a gde je Nataša? Kako znaju to? Joj, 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 a gde je Nataša? Muči me to, a gde je Nataša? Joj, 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 joj. Evo je Kuba. A gde si ti to naučila? Čovječe, to je stara pesma. Ja sam to nekda čula, ali sad... I ostalo te. Setim, ne znam. I tako ti ostalo, da. A u pravom trenutku je otpevala, to je najbitnije. Reci, da. Da, da. Svaka je čast. Ima harizmu i stila, vidiš ti to. Sama se setila, da. Super, super. Opasna si ti, Mašo. Baš si dobra. Samo da vam kažem, ovo je mnogo zahtevnije nego ono malo pre. On svoju muku muči, jadan. I ne znam ko će biti hrabar da proba ovo, ali dobro, ajde, vidjet ćemo. Koliko je jednostavnije voziti auto. Da, da, pa dobro, ja sam to naviko, to je nešto što ja najbolje radim. Znam, i odličan si u tome, baš smo ponosni na tebe. Šta ti sledi dalje? Pa je ovako, ja sam sada sam u pripremi, automobil je, znači, da kažemo, potpuno rasturen, priprema se za sledeću sezonu. On se rasturi pa se sklapa? Pa da, svaki trkački automobil ima pripremu svoju. Nakon sezone, bude u toku sezone i udaranje i svašta nešto. Da? Dolazi, da kažemo, ta reparacija tih delova što se slome ili nešto što se potroši. Dobro. E sad, pošto sam ja ove godine baš bio fin sa automobilom na stazi, imam dosta reparacije i limarski i mehanički. Automobil je potpuno rasklopljen, ubacujem dosta novih delova od motora, preko menjača i svega ostalo. Sve u stvari. Pa skoro sve. Glavno, da. Želim da sledeće godine budem, da kažemo, još bolji. A gde ćeš bolji? Pa sad ću vam reći. Evo ovako, prvo da kažem ljudima da ovde znaju da ovde ide, znači, sada kačkavalj unutra. Evo, ovo je Maša i ja. A sam sebi se smije. Da, da, da. Ne znam na što će ovo da liči, ali bit će nešto. Bit će nešto. Od mene. Nakon kačkavalja stavljamo jaje. A u svaku ide po jedno jaje, ali? Tako je. Mislim da se tucne ovde. Ma nije bitno gde se, samo da ne iscuri ovde na sto. A jesam majstor, ni ja nisam. Ma molim vas. Jedan aplauz, stvarno.
Mi sam nije znao da će ovo da uradim. Da. Dok ja nastavim da pričam, ti slobodno maš ovako jedno jaje tu i onda kad se to zapeče, onda ide slanica. Slanica, dobro. Pa ovako, imam dosta ponuda. Pozvan sam da vozim šampionat Evrope na brdskim stazama. Ja sam, da kažemo, vozač koji vozi kružne trke. To je dosta različito. Još uvek nisam odlučio. Možda ću ostati dalje na krugu. To će biti, da kažemo, neko iznenađenje. Do marta meseca ću znati gde ću učestvovati, ali sigurno planiram da idem ponovo, da kažemo, na tron, jer sam ove godine, to nismo rekli, vice šampion Touring Car šampionata, to je evropski šampionat i to je novo. Tako da, sedica! Idemo, pomeramo granice što se mog sporta tiče, a i što se njenog pevanja tiče. Ma bravo, stvarno ste sjajni. E čekaj sada, a to što ti rekao brdski, kako ćeš ti to da vežbaš, gde to vežbaš? Pa ako budem išao, pošto sad ne znam da li gleda u emisiju moja žena, verovatno će me strelja kad dođe kući, šalim se. I ne zna da još ideš negde. Ne zna da ću da razmišljam o brdskim trkama, verovatno bi upala u studiju. Upalovila se. Da, ali ovako, ako budem vozio brdske trke, to se onda ide par dana ranije i da kažemo te deonice gde brdo tu vežbamo. Ali ako ostanem na kružnim stazama, to već dobro izgleda. Znam, imam kući pravi simulator gde vežbam i onda se... Stvarno, imaš kod kuće simulator? Tako je, da, da, tu vežbam. Kao što ne imam mikrofon, ja imam simulator. Ona peva i ja vrtim ono. Ali je vama veselo. Da, nama je skroz dobro. Ona zapeva i ja vozim i to je potpuno žito. I svakom svom svetu. Da, da. Sam fenomenal. Maša, znači, Maša isto, Maša će da ide... Gde ćeš ti, Zlato? Na koje festivale? Šta ti sledi? Ima njih dosta sad. Pa ići ćemo, verovatno. Ali znam da će da bude Maldivi. E, to je omiljeno. Mašo, vodi mene, treba ti neko da te najavi tamo. Umesto tate. Eto, dogovoreno. Evo kako je slatka. Sigurno će Nataša bolje da uradi PR tamo od mene. Ja sam ovako krut, tako da bolje ti ideš. Dogovorile smo se, pazi. Maša će imati sledeće godine isto dosta novih festivala. Supruga i ja biramo gde ćemo, jer da kažemo gde je napravila ono najbolji rezultat, ne vraćamo se jer je najbolja. Idete dalje. Tako, idemo dalje. Ima u planu Hrvatska, ima u planu Maldivi, ima Italija, svašta nešto. Ali kad napravi, evo ja ti obećavam sad ovde javno, naći ću neki recept pre, da ne čekamo 4 godine. Aj, molim te, stvarno, volila bih da vas pratim nekako. Zato što je lepo, prvo, automobilizam kao sport nije toliko zastupan stalno na televiziji kao neki drugi. Tako je. Prosto ono... A sjajan je, možda sam ja malo pristrasna zbog svojih deca i svojih dečaka, naročito starije koje stvarno voli. I nekako voljela bih da se više vidi, tako da molim vas dolazite češće. Što se pevanja tiče, ovako slatku decu stvarno bilo bi lepo da pratimo i da ih nekako kažemo, a mi smo bili tu sa njima od početka i nekako i da rastemo zajedno. Dakle, obećajte. Dobro si rekla, ona je s tobom od početka, tako da nju moraš da ispratiš uvek. Upravo. A ja normalno, autosport je jedan od po meni najlepših sportova, pravi muški sport. Jedan od u svetu broj jedan sportova, ali kod nas, eto, mi svi gledamo samo fudbal i košarku. Nije me tata učio šutiram loptu, ali ajde, evo, sin mi igra fudbal, pa možda će on danas. Znači, neće da vozi? Hvala Bogu. A što? Se plašiš malo, a? Ne, nego... Bolje da on gura loptu, kupit će tata kopačke, samo neka gura loptu. Samo neka pika tamo. Dobro je, neka. A kako se sponsorima, jel nabavljaš, jel uspevaš? Pa dobro, ja sam već 10 godina zaštitno lice za ceo Balkan. Za jednu jaku, jedan jaki brend i guramo to kako treba. Znaš šta, inače kad sam gledala neko istraživanje, pa kao ima neki sajt gde ukucavaš koji su najtraženi pojmovi za šta. Da. E sad, tu možeš da staviš šta hoćeš, od šminke, od najsvetski poznatih zvezdi, od ovog, ono, kad ukucaš automobili, to je ono najgornja linija, najviše pretraživano automobili. Pa da, pa to je, ja kažem, to je... Tako si rekao, u svetu je to stvarno da. Tako je, to je stvarno broj jedan u svetu i tu nema greške. Znači, to što mi ovde, mada moram ti priznati, ja stvarno imam veliku podršku od ljudi iz Srbije, prilikom se zahvaljujem njima,
puno me podržavaju i pišu i svašta nešto, tako da moje trke prate, ali eto, kažem, kod nas je to malo, da kažem, ono, u nekom zapećku zbog drugih sportova. Jeste, jeste. A zato smo mi tu, da to popravimo. Tako je, tako je. Da vidimo ovako, ovdje smo izvadili, ovo se ispeklo. U, boga mi, ovo odlično. Ja sam, mislim, znam da je odlično, probala sam. Pa sad, možete da poznate ko je što ja pravio. Ovi što su puknuti sigurno nisu moji. Ne, nisu nikako. Ja ne znam ko je polomio ove štapiće. A pogledaj naše, pogledaj. Ne, ne, fenomenalno. E, ovi drugi, koliko se dugo peku? Ovo drugo ide na 180 stepeni 20 minuta. O, moja. Nauči me nakon, već ne. Samo da kažem. Kaži, kaži. Moja baba će se oduševi kad čuje da sam sve znao. Jel da? Dakle, ne, pozdravimo. Kako se zove? Mirjana. Pozdrav za gospođu Mirjanu. Tako je. To njoj ta božda ništa ne znaš. Ali ništa, ona ovo neće gledati. Samo da vidi da li sam znao na koliko je stepeni i koji vremenski. E, kad je gotovo, donesite ono tamo već ispečeno. Osam kuće donao baba pravila. Sto posto. Evo. Maša, hoćeš ti da poneseš tamo njima? Naravno. E, sad da vidimo ko je hrabar od Ande da probao. Pogledajte kako je slatka. Prvi red je uzeo pa dodao drugom redu. Sad će ovo da završi negdje iza scene. Ovo je ono ko u filmu, znaš, ono dalje karte, dalje, iza, iza. To, to. Da, dalje na zvezde. Upravo. Kako vam se čine šta piće? Ovaj što je ceo je odličan. Ali ove polomljene ne znam, ja bih probala. Ovaj je odličan. E, Nataša, ipak vidiš da je publika, znači, presudila da je dobro, tako da to... Da, to je to. I profesionalci, mi smo profesionalci. Super, super. E, sada, ja bih voljela onda za kraj. Prvo, da li mogu negdje da vas zaprate, recimo neko hoće neku informaciju oko automobilizma ili tako nešto? Ili možda neki ti svoj Instagram? Evo ovako, mene mogu da zaprate, znači, na Facebooku Nemanja Milovanović ili fanpage Nemanja Milovanović. Dobro. I mogu da me zaprate na TikToku isto Nemanja Milovanović. Pa tamo ima svašta, eto, isto od trka. Jel ima i trka i svega? Pa ima, bude čak i neki onako, da kažem, kako radimo automobil, interesantno je mogu da... Znaš šta? Gde ćeš biti u blizini da dovedem sina da to gleda? To si obećala pre 4 godine. Jel da? Da. Sad možda... Pa nisi me zvao nigde. E, sad, evo, sad pozivam javno i poslaću ti poziv da dovedeš sina obavezno na trku. Evo, čim bude neka, pošto ove godine sam bio gost, 3 godine nisam vozio kod nas, gostovao sam na trci na Ušću. Evo, prva koja bude u Srbiji, ja te zovem tu negde blizu. Dogovoreno. Da dovedeš da bude sa mnom u boksu. Evo, ovo je sad pružena ruka. Pružena ruka. A može da dođe i da sluša Mašu na neki festival kod nas. Eto i to. To će za koju godinu. A to znači... To kad bude na Maldivima. Da. Bravo, Tamara. Tako da, eto, sretno se dogovorili. Dogovorili, boga mi. Mašu možemo da zapratimo, eto, tu se piše, tako je, ponovi još jednu. Masa Milo Official. Spojila se Milo Official. Tako je, ima, znači, i Instagram, i Facebook, i TikTok. Sve. Maša ima sve. Vi ste ozbiljna kompanija. Ma, Maša je ozbiljna igrač. Boga mi da. Neka. Ja to poštujem jako. I tako kad Malena zna gde će i šta će, ma, tvoj će svet biti. Dođi vamo. Ajmo, tamo na pozornicu. Jeste da je mala, tvoje će biti one veće. Dakle, zapamtite ovo ime, to je Maša. Ne znam da ćeš imati neku umetničku nekog dana, ali Maša ti dobro i za inostranstvo. Maša je Maša svuda. Da. Maša i medved, da. Maša i tata. Ovde sam ja medved. Nisam htjela ja da kažem. Ja sam ispravio. Nemanja Milovanović, naš najpoznatiji automobilista koji nas predstavlja u svetu, onako ponosni smo baš. Hvala. I buduća zvezda, već sada kao mala, ali buduća svetska, Maša Milovanović. Sad nam pevaš? Pevam Never Enough. Never Enough. S tom pesmom mi je pobedila u Dubaju. To musical. Idemo. All the shine of 1,000 spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough. Never be enough. 1,000 gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Never be enough for me.
Čovek glas. Da, pa ja mislim. Pa ja mislim. Stvarno da.